evo ovaj drug radi ovo, hoću ja još ovo, evo ovaj devojka tu, ajde ispred nje malo isto da se pokažem, pa ću još ovu. I ti umjesto 45 minuta ili sat, ti ostaneš sat i po na treningu. Umjesto da si 45 minuta odradio i bio zadovoljan ono što si odradio, otišao kući, onako s dobrom energijom, ti si sebe u tom momentu opteretio do maksimuma. Ona je svesna da ima više kilograma. Pa tu nije ništa strašno, ali je svesna. Ona je svesna. Njena porodica je svesna, čak i često budu surovi na neki način i joj daju do znanja da ona ima više kilograma. Kažu, nisam sad motivio, nema vraćanja ona, nema griže neke savesti, joj, sad sam u rupi, nisam motivisan, nastavit ću tome da budem, neću, bit ću demotivisan i dalje. Ne, konstantna motivacija ne postoji. Moje ime je Ivan Kosogor, a sa mnom je danas moj drugar Gordan Ćorović, inače personalni trener. Pričali smo o tome šta se dešava sa treninzima kada dođe do prezasićenosti, koji su osnovni razlozi prezasićenosti i zašto motivacija nije beskonačna, odnosno zašto nije moguće da uvek budemo motivisani i zašto je u redu da nekada nismo motivisani. Isto tako pričali smo o tome kako je najbolje da počnete sa treningom ako nikada do sada niste trenirali, ako ste napravili pauzu ili ako ste došli do prezasićenosti i mislite da trening možda nije za vas. Ovo je jedan potpuno drugačiji model. Njegov sistem, odnosno koncept Smart Fit je nešto što mi se dopalo od samog početka i kada smo se prvi put upoznali, to je jedan od jedini čovjek koji mi je rekao, ej, ok, da budeš zadovoljan svojim trenutnim izgledom, jer je to najbolja polazišna tačka da dođeš do rezultata koje zapravo želiš. Njegov put je put koji ide stepenik po stepenik, ne obećava kilograme, gubitak kilograma preko noći, niti dobitak neki preveliki opet preko noći. Ono što obećava jeste da ćete biti zadovoljni s ovom, da ćete imati više energije i da ćete voleti svaki minut na treningu. Uživajte u podcastu koji sledi. Jedan, krećemo. Dobro mi došao, prvi put si u studiju, prvi put radimo sami podcast. Tako da, kreće priča. Si mi dobar? Odličan, evo, ovaj, došli smo na vreme, tako da. Da, tu smo spremni. Moje dača su sad u drugoj sobi i čekaju. Nadam se da ih nećemo čuti, da se on neće uključiti podcast. dača, još malo kad krene i on. Kaži mi, ti si prvi koji je, kad smo pričali uopšte o treningu, ishrani, svemu tome, ti si prvi koji mi je rekao, ej, ne treba se gojiš. Ja sam ti rekao, ej, naša, moram malo da navati, ti si rekao, ne, kako se osjećaš? Kažem, osjećam se dobro. Što bi se gojio? Da. Pa upravo to, kroz sve to što ja radim i prosto taj neki moj koncept treninga i svega ostalog, ja se trudim da osobe koje dođu kod mene da treniraju, koje traže pomoć, da oni u tom momentu pre nego što krenu sa treningom, da se one osjećaju lepo. I zaista, zaista imaju sve razloge da se osjećaju lepo, kao što i ti imaš. Ja kad sam tebe video, to nije s aspekta trenera da ti kažem, nego prosto to se vidi da taj neki moment, svi mi imamo i pre nego što krenemo nešto da menjamo na sebi u fizičkom smislu, taj neki deo kojim treba da budemo zadovoljni i srećni pre nego što krenemo da postižemo neke rezultate po pitanju treninga i svega ostalog. Ja često kažem ovim ženama koje treniram i devojkama koje treniraju kod mene, dođu, dobro je što traže pomoć, i dođu, recimo, ajde kažem, devojka dođe sa jednim viškom kilograma, onako evidentnim viškom kilograma, i nije, ne voli sebe, odnosno, mislim, da je pitaš jel voliš sebe, ona možda ne bi rekla da ne voli sebe, ali ti vidiš na njoj u tom momentu da ona nije toliko srećna. Ja njoj kažem ovako, rekao, ajde, sad uzmi lepo na papir, napiši tri stvari koje voliš kod sebe, koje sigurno imaš tri stvari koje dobro radiš. Kaži mi, sigurno imaš tri stvari koje bolje radiš od one osobe kakvom bi ti želela da budeš, ili od onog nekog svog, nazovi, idola u fizičkom smislu, kog svi imamo, nekad možda nećemo i da priznamo, ali imamo. Tako da,
ti u startu, pre nego što kreneš s treningom, da prosto budeš zadovoljen svojim telom, svojim izgledom i da zaista na pravi način osjećaš prosto svoje telo, da se lepo osjećaš u svom telu. Tako da prosto ja to uvek volim i da primetim i da to uvek i prija. Da, kad se prosto jeste, neko kaže. I neobičan je pristup, znaš, obično ti neko kaže, ej, moraš malo da pojačaš ruke ili moraš, pa ti upravo, kaže, kao, da. Čekaj, kao, budi bre zadovoljan tim, kao, mnogo je jači osnov da kreneš, da budeš još zadovoljniji. Upravo to moraš, to što si rekao, moraš, ja se skoro sećam, sad sam nešto, baš sam skoro pričao o tome, u tom momentu moraš, ne moraš apsolutno. Nije to sad ona više fraza, ne moraš, mora samo da se ne znam šta, neke stvari, nego zaista ja se trudim da zaista tu reč moram sklonimo. Bilo bi dobro da ti ne moraš, ti i pre nego što kreneš da treniraš se osjećaš lepo, a svaki sledeći trening, svako sledeće dobijanje kilograma ili gubljanje kilograma, da ti donosi samo više i više zadovoljstva. Znači da ne bude to uslov sad da ti prosto budeš zadovoljan ili sve ostalo. Tako da... To je dobar osnov tvog smart fit koncepta o kom ja želim da pričamo danas. I rekao si mi, kada smo se pripremili za ovaj razgovor, rekao si mi jednu super stvar. Kao, zašto treniraš? Da li treniraš zato što se osjećaš dobro, zato što se osjećaš zadovoljan nakon treninga, ili treniraš zbog straha da... Upravo, da, evo vidi. Ja sam, mislim, sve ovo što ja pričam kroz ovo, nemoj misliti da ja sam sad popio svu pamet sveta i da ja ništa od toga ja nisam prošao i da ja nisam bio jedan od tih koji je možda sve te neke primere koje ću navoditi bio u tim nekim momentima. Taj moment, baš to što si rekao, da li treniraš zato što znaš, odnosno zato što si svestan benefita tih koje ti trening donosi, zato što si svestan da šta ti trening zapravo donosi, da li ti taj trening donosi bolji odnos sa kolegama na poslu, da li ti taj trening donosi, da kažem, bolji moment na fakultetu, da postigneš bolje rezultate, da li ti trening donosi bolji odnos sa partnerom, sa partnerkom, da li ti trening donosi da lepo izgledaš, taj neki moment, ili prosto i ti si svestan toga da ti to zaista donosi trening, ili ti taj trening radiš iz nekog nazovi straha da to trenutno što posjeduješ, odnosno kako trenutno izgledaš, ne izgubiš. Često se dešava da, ja sam skoro pričao sa suprugom, baš sam pričao s njom i kažem, da li znaš koliki je procenat to, ako govorim osobama koje su već u treningu i koje su svesne da, ajde kažem, da, ajde, banalno rečeno, da možda lepo u tom momentu izgledaju i da su već nešto postigle. Ja kažem, od tog momenta ako gledamo, da li one nastavljaju da treniraju zato što i dalje se nadograđuju u tom smislu, ili rade trening neki naredni iz straha da ono što tu imamo ne izgubimo, u smislu šta to znači, jer dešava se da prosto ti kroz neki moment, kad kaže osoba, on je zavisan od treninga, često tu ima jedna stvar, meni ranije bilo, međutim sad i nisu mi toliko za respekt osobe koje su zavisne od treninga. Kad kažemo zavisan od treninga, šta to? Jer se često dešava da prosto osoba da bi vodila jedne najneformalnije odnose i da bi imala neka dnevna dešavanja i nešto, joj je potreban taj jednostavno trening da bi ti prosto izašao u grad. Znači, ti imaš uslov od tog treninga da ti moraš da odeš na trening da bi lepo izgledao, ili da bi tebi zadnjica po pitanju žena ili taj biceps izgledao impozantno. Znači, taj moment, da kažem,
moment da ti moraš da imaš trening, odnosno zavisnosti, on je zavisan od treninga, meni toliko nije simpatičan. Meni je simpatičan taj moment kad je neko zavisan od treninga, kad on zaista ima, kad zna sve benefite treninga, da mu taj trening donosi ne samo po pitanju polja, po pitanju treninga fizičkog izgleda, nego po pitanju drugih odnosa, po pitanju nekih drugih životnih grana. E taj moment kad je neko u tom smislu zavisan i kad neko u tom smislu ima te spoznaje benefite treninga, meni je to zaista onako za jedan respekt. Da, dosta ljudi, mislim, ono, sad ja kad razmišljam, da ja ne bih, ja kao sad imam neki jak biceps, nešto, ali ja ne bih volio da izgubim sad i ovo što mogu da uradim, znaš, ali meni je sa druge strane jasno zašto ja treniram, znaš, ja ako ne, upravo, ako nemam redovan... Pa tebi se i, da, tebi mm-hmm. se i vidi da prosto, da ti je jasno, da i ja volim da prepoznam kod osoba baš taj moment da vidiš da je nekom jasno zbog čega trenira. A opet ima taj jedan deo, bez da mi sad te osobe degradiramo, već je potrebno možda i čak i pomoći i onako, čak sam i ja bio u tim momentima da istinski priznam sebi zbog čega ja treniram. Znaš, da li ja, jer trening zaista može i prvenstvena stvar za trening može da te skloni od i tekako nekih loših stvari. I tekako da te skloni sa ulice decu, da skloni prosto ne mora decu, nego i prosto tebe od nekih loših stvari. Ali također trening može na neki način da te skloni od nekih stvari koje su korisne za tebe. Zašto? Na koji način? Pa reći ću ti, meni se često dešava, odnosno znam dosta primjera, da prosto osobe koje recimo imaju, ajde, blagi neki zastoj u nekim odnosima, blagi neki zastoj na fakultetu, blagi neki zastoj na poslu neki, i onda kao neko rešenje u svemu tome da prosto nađu način da izađu iz tih stvari, oni krenu sa treningom i to je dobra stvar. Međutim, posle nekog određenog perioda, oni sve ovo zbog čega su oni krenuli da treniraju zapostave i okrenu se samo treningu. I ti onda napraviš praktično jednu izolaciju gde ideš samo na trening, a sve ove druge stvari koje bi trebalo, zbog koje si krenuo s treningu da ih menjaš, ti ih zapostaviš. I onda samo ide trening, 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 trening i ti praktično to sve što imaš nosiš sa sobom, odnosno to sve je na tebi. Samo taj trening, taj deo, sve ovo ostalo si zapostavio. I ti praktično nosiš jedno breme. E to je taj neki moment straha i onda ti razmišljaš u tom momentu, a šta ako prestanem da treniram? Šta? Ja sad izgledam super, izgledam lepo, imam mišiće i sve to. Šta ako prestanem da treniram? Fakultet otišao, škola otišla, odnosi s ljudima, znači sve sam dao na ovaj moment. Šta je sad ljudima ako krenemo iz obrnute situacije? Pošto veći broj ljudi ima problem da krene da trenira. Da? Znaš, ovo što si sada rekao, znaš, svi mi znamo nekog ko je otišao jednom u teretanu i nije izašao iz nje već 10 godina i samo o tome može da priča i da, znaš, ono, prosto ne možeš ništa drugo da pitaš. Kao si gledao ovaj film, da, kao, ne brate, trenirao sam, znaš, kao, okej, izvini. Šta je sa ljudima sa suprotne strane? Oni koji imaju, ti radiš sa ženama, nije da lako kada, mislim, sad ja ovo pričam, negde sam pročitao, odnosno, mislim da sam slušao u stvari nekom podcastu, gde je jedan od trenera pričao da nije lako u ženi koja je recimo više kilograma da uđe u teretanu prvi put. I da to, znaš, ja sam, naravno, nisam razmišljao, ti radiš sa ženama, znaš sa kakvim sve onim verovatno nekim strahovima ili nekim unapred ono šablonima kako šta ih tamo očekuje, zapravo je potpuno druga priča. Kako te ljude dovesti zapravo na trening? Pa vidi, kako ih dovesti? Pa ja se baš trudim, ja opet kažem, meni zaista, ja smatram sad svoje neki ovo što radim i sve, ja kažem, da li sa mnom, sami ili sa nekim drugim, meni uvek zadovoljstvo, sa nekim drugim trenerom, meni uvek zadovoljstvo kad vidim prosto da je neko krenuo da bude fizički aktivan, da radi na sebi u tom nekom smislu. E sad, uzimamo primjer jednu, recimo, devojku ili žena koja ima jedan višak kilograma. Njoj je za početak najteže da ona da izađe iz svoje kuće. U tom, zašto? Iz razloga, pa ona i kod sebe, kod kuće i i na poslu i bilo gde, ona je svesna da ima
viša kilograma. A to nije ništa strašno, ali je svesna. Ona je svesna. Njena porodica je svesna, čak i često budu surovi na neki način i joj daju do znanja da ona ima viša kilograma. Njeni prijatelji su svesni. Drug joj je rekao da ima viša kilograma, indirektno ili direktno. Drugarica. Najbolja drugarica. Partner ju je ostavio zato što ima viša kilograma. E sad, zamislite, mislim da je poslednja osoba koja treba njoj ponovo da otvori oči i da joj kaže da ima više kilograma trener, odnosno ja kad dođe kod mene. Poslednja osoba sam ja, da ja njoj u tom momentu kažem ti imaš više kilograma. Smatram, ono što ja radim kroz svoj neki moment, da je toj osobi potrebno reći nešto novo, nešto što ona do tada nije čula, nešto što ona do tada nije znala da može. Otvoriti joj jedno novo more, jedan novi raskoš, nešto i pokazati joj da ona zaista to može da postigne i da zaista to stanje u kom se ona trenutno nalazi je nešto trenutno i da pored toga ona ima zaista potencijal i lepotu i nešto što iz čega može da proistekne neka nova energija, neki novi osjećaj zadovoljstva. Ja kažem ovim devojkama, meni nemojte dolaziti sa ciljem, ja želim da izgubim, dobro imati cilj, ali ja želim da izgubim 15 kilograma, dok to ne izgubim, neću biti srećen. Ok, ajde, izgubit ćemo ti 15, desit će se. Međutim, ako idemo na taj način, posle tih 15 kilo, mi ćemo naći ponovo neki novi cilj, nešto novo, čim i dalje nećemo biti zadovoljni. Znači, ono što sam malo pre rekao, i pre nego što krenemo da trenujemo, da napišemo na papir stvari koji smo srećni, koje trenutno imamo, sigurno imamo kvalitete, trener može u tome da pomogne, da napišemo, pa pre nego što krenemo da trenujemo, da budemo srećni, a svaki sledeći trening, svako sledeće gubljenje kilograma, samo da donosi više i više zadovoljstva. Prosto da ne postavljamo te neke ciljeve, treba opet imati taj cilj, ali da to ne bude uslov. Ja se sećam sad, jedan moj drugar mi se obratio i zove me on i kaže, evo treniram mjesec dana sa ovim trenerom, trebalo je da izgubim 10 kilograma, izgubio sam samo 3 kilograma, uradio sam 12 treninga sa njim i sad ja vidim, on od mene sad malo tu očekuje da ću ja da kažem, ma idi od tog trenera, to je loš trener, pusti te. Ja njemu kažem, čekaj ovako čoveče, rekao, da li si ti svestan koliko je tvoje srce zahvalno, koliko su tvoji unutrašnji organi zahvalni, koliko su krvni sudovi, mozak, mišići, kosti, sve zahvalno tebi na tih 12 treninga koje si ti podario svom telu, na svemu tome što si tvoj um, mozak, sve, koliko ono zahvalno na tome, koliko si ti njemu podario tih 12 treninga i na sve to ti si uspeo da uzgubiš 3 kilograma. Da li si svestan toga? Pa taj moment, u tom momentu da bude srećan, pa onda sve ostalo prosto da dolazi onako postepeno, se napravi ta jedna zdrava osnova, jedni zdravi ciljevi onako se postave, pa onda iz toga da se ide onako napred. Mi imamo taj odlaganje sreće, znaš, biću srećan kada, biću srećan, ja se šalim ono sa mojim bratom, da nešto tako pričam, znaš, ono kao kada, kao lavabo, znaš, kao biću lavabo, da, znaš, mislim da ovo nama samo smešno, ali okej, okay, pozdrav za Ćuku, pozdrav. Znaš, mi često imamo to kao, eto, baš, kad budem smršao 15 kilograma, ošte ne obraćaš pažnju na taj proces. Pa da, upravo, ja ću ti, evo, mislim opet ja, ali, ja izlazi sad, recimo, to je dosta, i dobro je što ljudi svoje primere navede, te svoje transformacije koje su realne, koje su dobre, da prosto motivišu. Ja se sjećam, u tvojim prethodnim podcastima sam imao priliku i da vidim jedne ozbiljne transformacije koje su ljudi imali, to je fenomenalno. Ja ću ti reći, ja sam pre godinu i po dana, dve, imao isto tako neki, iako nisam, prosto meni je to normalna stvar, recimo, odnosno ne pre dve godine, već pre, ima jedno 4 godine,
Eto, otprilike. Izgubili smo svi ovu 2020. Ja ne znam. I to je to. Sad ima već četiri. Da. Sjećam se kad sam prosto radio sam u jednoj farmaceutskoj kompaniji kao taj, eto, ajde kažem, stručni saradnik po pitanju tog fizikalnog dela, fizikalnu terapiju. Radio sam onako posao sa nekim targetima, bio je dosta stresan posao. Kad sam krenuo da radim taj posao, imao sam 105 kg. Ako bio sam u jednom lepom treningu... Kako si visok, samo kaže? 206. Okay, 105 kg je okej na 206. To je bilo u treningu onako dobrih 105 kg. I ja sam prosto, kad sam krenuo da radim taj posao, jedan dan na poslu, drugi malo tamo, vamo, neorganizacije, nisam se najbolje organizovao, posle 6 mjeseci smanjim trening, praktično prestanem, posle 6 mjeseci ja dođem na 90 kg. Nema veze što sam ja došao na 90 kg, ja sad nemam više od 90 kg, ali ja sam tad došao na 90 kg ne trenirajući, pod stresom i nisam želeo da dođem, da sam želeo kao što sad, ja bi bio srećen. I u tom momentu se malo iskreno uplašio. Malo kao, šta, kako, tamo, vamo. I odlučim, reku, okej, ajde, završio sam tad sa tim poslom i krenem. Znam način na koji je potrebno da dobijem kilograme, naravno prirodan jedan način da dobijem kilograme. Kroz narednih 2 mjeseca sa 90 kilograma ja sam došao na 118 kilograma. Ivane, to nije bilo 3 mjeseca, 2,5, to je okruglo 2 mjeseca, ja sam se ugojio 28 kilograma. Ti sad, to naravno zvuči, odmah ti mene vidiš sad sa jednim stomakom ogromnim nekog, ja zaista ne mogu kažem da sam ponosan na taj moment kako sam ja izgledao, ali ja sam onako, sebi sam lepo izgledao, bio sam krupan, došao sam do tog momenta treningom, u smislu nisam neželjeno došao, pojačao sam ishranu maksimalno, to je bilo, ajde da kažem, onako baš sam dosta jeo i promenio sam trening. Svako moje, hoću da kažem da svako moje dobijanje kilograma i svaki moj novi kilogram, ja sam bio srećen i uživo sam u tome. Išlo je to do nekog momenta nekih 118 kilograma, ne mogu reći ni da sam, ajde da kažem, tada loše izgledao, sam imao neki ogroman stomak i nešto nisam imao six pack, ali bio sam zadovoljan svojim izgledom. Međutim, u jednom momentu, ono što ja sam video baš da koliko god da ti si zadovoljan izgledom, ti kreneš nekako sebe da menjaš malo u tom nekom smislu energije i svega i shvatio sam, rekao, ajde, sad ćemo da se potrudimo da ove stvari, da malo ovo spustimo. Kroz nekih bukvalno mjesec dana, nisam siguran, ali bez da moram, bez da sam ja sebi rekao, sad ja ću do 100 kg doći, vratit ću se, ne, nego prosto neki, otišao sam na more, tamo ja sam kroz nekih mjesec dana, ja sam došao negdje na 100 kg. Znači, to je nešto prosto što vrlo lako te neke stvari mogu se reći samo ako ti u glavi posložiš to, odnosno ako želiš da je na jedan lagan način, bez da nešto moraš i to samo dođe. Kad nešto ne moraš, odnosno kad kažeš sebi da ne moraš, zaista to onako lagano dođe. Kako onda motivišeš sebe? Ajde, ti imaš alate, ti znaš kako da treniraš, znaš kako da sebe da dovedeš sa treningom, da se ugojiš i treningom da smršaš i da pritom ne dovedeš sebe u neki disbalans da se razboliš ili tako nešto. Da, to je dobro što si rekao. Kako onda održati motivaciju u tom smislu da, ok, ja ne moram ovo da uradim, ja želim ovo da uradim, mogu da uradim, uradit ću to. Da, održati motivaciju u tome da sam svestan da je nemoguće da budem uvek motivisan. I to je osnov što ja svima govorim. Kažem, majstore, nema motivacije konstantne. I to je ono što meni zaista daje energiju za posao i za sve ostalo. Nemoguće, ja, i to meni pomaže. Kad sam svestan, da kad nisam motivisan, da je to normalno. I da nema vraćanja unazad. Kažem, nisam sad motivisan, nema vraćanja ona, nema griže neke savesti, joj, sad sam u rupi, nisam motivisan, nastavit ću tome da budem, neću, bit ću demotivisan i dalje. Ne, konstantna motivacija ne postoji, jednostavno je nemoguće biti konstantno, kako? Pa ti uveče kad treba da ide da spavaš, jednostavno potrebno je svoju motivaciju da svedeš na minimum, da bi mogao da se odmoriš, da se opustiš. Čak i u nekim delovima dana je dobro svesno svoju motivaciju spustiti na minimum, kako bi u nekom drugom delu dana ta motivacija mogla da dođe do maksimuma. Tako da taj moment, ja se trudim i svojim vežbačima da kažem, taj moment, ja nisam taj koji 120% od sebe, daj 120% od sebe, sve što imaš od sebe, kako 120% kad je 100 maksimum? Razumeš? 80%
ako govorimo o treningu, 80% je dosta. Ako dajemo od sebe na svakom treningu, to je nešto što nam donosi neverovatan rezultat. Znaš, inače za podatak, to sam slušao jednog atletičara koji je pričao, i, da ako daš 100% u trčanju, 100% je smrt. I da, sad to koliko god banalno zvučalo, ja prvi put kad sam čuo pomislim šta priča ovaj, zapravo 100% je dao lik koji, po kome su maraton 42 kilogram, da, 42 kilometra, Boris Radošević, izvini samo, lutajući putnik, koji je pričao o kilogramima umjesto kilometrima, ja u svakom sada podcastu kažem umjesto kilometri kilograme, tako da toga Boris... Ja to sam skoro nešto vidio kad sam gledao, to. Ali da se vratimo na priču, znači, on je dao 100% i 100% nije dobro, pretreniranost je. I onda je pričao o atletičarima koji ako recimo daju 90%, manje šansa će pobediti od onog koji trči trku 70% sve vreme. Jer ovaj što je dao 90%, on može samo nekoliko sekundi, minuta trčati 90% i mora da padne. Okay. Baš taj moment, da bi se ta hiper motivacija najčešće dovodi do jedne velike demotivacije, do jednog velikog pada. Ne znači to da sad ti od sebe ne treba da imaš neki taj moment varnice, neki da ti nešto možeš, da ideš napred i to. Ne treba sebe sputavati u tom smislu, ono što ja mislim da ne treba. Ali opet, ta težnja ka konstantnoj motivaciji, konstantno daj, kako, mene pitaju kako da budem, i ono što privuče, kažem, osobe koje treniraju kod mene, baš taj moment što ja od njih ne želim da budu konstantno motivisani. Meni, ja im kažem, molim te, ja volim na treningu kad mi osoba kaže treneru, jel mogu da pijem vodu, jel mogu malo da se odmorim. Ja volim to kad mi oni traže. Meni ne treba da ja kod njega imam ulogu da on ispred mene mora da se pokaže. Da on ima taj moment mene tu. On zbog sebe to treba da prosto bude, da on uživa u svom telu, a ne da ima barijeru mene tu, da on mora maksimum, da ja volim. Opet kažem to, kad mi kažu mogu da, naravno da možeš. Ili mi nismo deca u tom smislu, pa da ćemo mi sad da izigravamo jedni druge. Dešava se da prosto ja obavim konsultaciju sa vežbačem pre nego što treba da krenemo da treniramo. Ja vidim po njegovoj energiji da on želi odmah. Dao sam mu tu energiju, tu varnicu da krene da trenira, i on me sad kako ću ishranu, da li to sad da rešim, da krenem danas odmah, da prestanem sa slatkišima i tome svemu, jel danas krećem sa ishranom kako treba, kaže ček, polako, danas krećemo sa treningom, sa ishranom, naravno da treba da kreneš i da se te stvari koriguje, ali ne sve odjednom. Mnogo je nezgodan taj moment sve odjednom. Onda ako sebe pravimo da sad krećemo s treningom, krećemo odjednom, to je jedan veliki udar na osobu, i tu dolazi do nagomilavanja tog jednog momenta želje za nečim. Ako si ti, a meni kaže klijent, jedem svaki dan čokoladu 300 grama, ja kažem, u redu, nema prestajanja, jesti ćeš svaki dan tu istu čokoladu, ali nemoj jesti 300 grama, jedi 150 grama, ali svaki dan jedi, nemoj prestajati. Pa tako da treningom dođeš do tog momenta da se ta želja za nečim što nije toliko zdravo smanji. I onda kad dođeš u ovaj moment, kad osjetiš benefiti treninga, rećeš sam si, pa dobro, ne moram baš sad da uzmem da ovo što sam postigao treningom, pa onda više puta. Tako i ti dođeš u jednu fazu da prosto tebe te stvari neke zaista ne zanimaju. Onako, nenametljivo si došao do toga, a ne da prosto to moraš. Samo još jedna, ja sjećam se kad sam kroz rukomet, kad sam igrao, imao sam jedan zastoj u karijeri, hajde kažem, i onda sam se, odmah sam se obratio sportskom psihologu i otišao sam kod njega i prosto pitam ga kako mi rešavamo sad te neke stvari da se ja vratim na teren i sve te neke, i on me kaže, kako se hraniš, me pita. I ja sad, hajde da ja njega fasciniram, znaš, pa reku, ja se, reku, trudim da zadovoljim svoje potrebe, a ne svoja čula, u smislu da se hranim zdravo, sad ja znam, znaš. Kaže on, to je osnovna stvar u kojoj ti grešiš, u kojoj se osjećaš sad kako se osjećaš. Jednostavno, potrebno je zadovoljiti u nekim momentima svoja čula, znaš, nagraditi sebe u tom nekom smislu. Ne treba, nije poenta da budeš prosto rob nečemu, ako već
Ne moraš, postoje osobe koje moraju, koje imaju zdravstvene probleme, ozbiljne, one zaista moraju. Ali neko ko je čekao mjesec, dva, tri i dobio neki kilogram i hoće sad to da reši, on ne mora, može to na jedan umereni način da krene. Da, što ti je veći otpor prema nečemu, to više želiš. Znači, od čega bežeš, to te još jače juri. Upravo, upravo. Znaš. Ali meni je recimo zanimljivo, imali smo sa profesorom doktorom Momčilom Matićem sam pričao o tome da 0% čokolade je zdravo. Znači ne postoji ni jedan zdrav sastojak u čokoladi koji je dobar i da postoji toliko alternativa za zdrave čokolade. Znači sad neću da pričamo ti ja o tome, ali kakao je tako dobra zdrava zamena za čokoladu i može da se napravi gomila nekih stvari koje su fantastične, gde mi uopšte ono kao Ne razmišljaš o tome zašto ti je u prodavnici ti je odmah na... Naravno. Znaš, ali instant. Kad malo izguglaš i vidiš, može da napraviš dobru priču. Što se tiče motivacije, vodi me cela ova priča u onu suprotnu stranu od motivacije, a to je prezasićenost. I to je upravo, sad idem, ono, vidim da ideš u tom pravcu da ako odjednom, baš ono u ponedjeljak, sve, prestajem da jedem, prestajem ovo. Idem, treniram, pet puta nedeljno, znaš, posle dve nedelje, brate, radiš sve duplo više nego pre nego što si krenuo treniraš i muka ti od treninga, znaš. Da. Pa mi bismo mogli ceo podcast da pričamo, to je jedna jako, jako bitna tema, jedna, taj moment prezasićenja, odnosno pretreniranosti treningom. To je možda i glavni uzrok mnogih kod osoba, većine koja prestane da trenira s treningom, ono, koja napravi jednu veliku pauzu, koja se možda čak, aj grubo rečeno, možda nikad i ne vrati treningu, baš taj moment jer su došle do prezasićenja treningom. Znači, ja kad kažem, ja se trudim da kroz taj svoj koncept smart treninga uvek kažem konstantan ali umeren trening. Kad kažem konstantan trening, pa ne mislim ja trening svaki dan. Konstantan trening je trening jednom nedeljno ako ga radiš svake nedelje, to je konstantnost. Ali to je jedno tri treninga nedeljno. Kad kažem umeren trening, također ne mislim da je trening gde se ti nećeš oznojiti, naravno, ili gde nećeš ubrzati puls i disanje na treningu. Ali pravilno doziran trening, gde ti svu svoju energiju nećeš potrošiti na treningu, nego ćeš ostaviti tu svoju energiju da posle toga daš svom telu mogućnost da se ona oporavi. E sad, ako mi, recimo, ako govorimo osobama koje nikad nisu trenirale, taj moment pretreniraju se najizraženiji kod njih, koje nikad nisu trenirale, koje retko kad treniraju, ili osobe koje se vraćaju posle jedne duže pauze. Ako govorimo o njima i sad prosto osoba obavi konsultaciju sa trenerom, on je motiviše da krene da trenira. Ta osoba je spremna, hoću. Ta osoba ima jednu prividnu snagu. Jednu prividnu snagu, jednu prividnu energiju koja se tu nakupila godinama jer ti nisi trenirao i koja je dovoljna da ti prosto nekoliko prvih treninga odradiš za recimo različite grupe mišića i da pomisliš da ti zaista imaš kapaciteta i odnosno, i treba misliti za tebe da imaš kapacitet, ali da ti da onako ti imaš snage, da će ti moći naredni svaki trening tako da radiš, dok te ne stugnu jedne onako upale jače malo. I prosto, gde ta pojačana, odnosno ta hipermotivacija dolazi, dovodi do tog momenta prezasićenja, odnosno pretreniranosti. Kako se oni, kako se simptomi te pretreniranosti? Pa, dešava se pad voljnog momenta za treningom, pad imuniteta, različite, onako jedna generalna bezvoljnost. Ne osjećaš se jednostavno, kažeš šta dalje. Recimo, imamo dva momenta. Osobu koja naglo uđe u trening, koja radi od starta jake treninge, učestale treninge gde nema moment da se telo oporavi, odnosno da se telo, da kažem, napravi taj super efekat, odnosno taj super odmor, već odmah dođe sledeći trening, imamo jednu osobu koja radi pravilno dozirane treninge. E sad vidi ovako, ova osoba koja naglo ulazi u trening, ja to volim da napravim na primer, recimo ima jedna terasa.
terasa. Osoba koja naglo ulazi, koja naglo hoće da uđe u trening, ona će se na tu terasu popeti tako što će se zatrčati, da će sve od sebe rukama i nogama, uhvatit će se rukama za tu terasu, izvući će se gore i podići će se na terasu. On je gore, podigo se vrlo brzo, vrlo brzo. Dok ova osoba koja ide temeljno, pravi temelj i trenira onako postepeno i ulazi postepeno u formu, ona će ići stepenicama. Pa će ići jedna stepenica, pa druga stepenica, treća stepenica, pa će opet ići treća stepenica, pa će nastaviti, ako ima 10 stepenica, pa polako. A ova osoba koja se na terasi, ona i dalje na terasi, neće ići gore, zato što se umorila, enorman napor je uložila da se na taj način popne na terasu. I ona nema snage da se te terasi ide i dalje. A ovaj se lagano penje, pa je tu već došlo do ene pete stepenice, šeste, sedme, osme, pa opet osma. I otprilike oni u jednom momentu dođu na isto. E, vidi sad, kad su na terasi toj, te dve osobe, normalno je i da ova koja je išla postepeno, a i ovaj koji se naglo popeno tu terasu, odnosno da imaju moment demotivacije. E, znaš šta se dešava s ovom osobom koja je na terasi, odnosno koja se naglo popeno, odnosno koja je i naglo ušla u trening? Kad dođe do blage demotivacije, odnosno bezvoljnosti, ona s te terase ne zna drugi put, sem spravo da ide dole. Jer nije išla stepenicama lagano gore, već samo pravo dole da ide. Dok ova osoba, što je normalno i ovoj osobi koja je išla postepeno da dođe do blage demotivacije, šta će se njoj desiti? Pa ona će se vratiti 1-2 stepenika unazad, ali 1-2 stepenika, pa će opet se polako popeti, pa će opet doći na terasu, pa će biti na terasi, pa će možda napraviti još jednu stepenicu gore, nekako sama, iz razloga što je prošla sve te stepenice i zna kako izgledaju sve te stepenice i na koji način je potrebno ići dalje. Tako da taj moment je prosto napraviti tu jednu osnovu gde ako ti prosto dođe do tog prezasićenja, ona se najčešće dešava u prvih mjesec, dva treniranja, ako praktično ne uđeš dozirano u trening i ti sad radiš, ti ćeš u prvih mjesec dana i te kako bolje rezultate postići od osobe koja radi tri treninga, ako radiš pet puta nedeljno treninga, a osoba radi dva ili tri, i tekako ćeš prvih mjesec dana postići rezultate. Međutim, posle tih mjesec dana ili dva dana dolazi do zamora tela. A to su idealni uslovi za povratak starih navika, za povratak odlaganja treninga, za povratak da šta ću sad sa treningom, da ću ja moći taj naredni trening da obavim, da ću da... Ja postavim samo pitanje neko ko ima prosto želju da na taj način ili ko trenira u tom momentu, bez, ne treba ni te osobe reći pa ne treba da treniraš pet puta, ne, ali samo kažem, da li ti vidiš sebe narednih 5 do 10 godina da možeš na taj način i tim tempom da treniraš? Da li možeš da zamisliš? Većina odgovora je ne može. Pa i mislim, i čak i logično matematički ako gledaš, ti ako dođeš na jednom treningu uradiš 50 sklekova ili zgibova i ti ne možeš da se pomeriš ono dve nedelje naredne, a ja ako tri puta nedeljno radim po 15 zgibova, ja ću uraditi mnogo više nego što ćeš ti uraditi, znači za isti taj vremenski period, jer si ti morao, znaš ono, popucali su ti kapila, lupam sada, znaš ono, ne možeš da pomeriš, podigneš, ne možeš da istuširaš. Znaš, kao nije... Da, pa ima prosto, taj neki moment popucali, taj ima i u fitnessu, neki momenti su i bitni, taj mišić opteretiti da bi baš došlo do pucanja tih vlakana, da bi se mišić proširio, i to je u redu. Međutim, Ja sam skoro, ne znam, objavio sam jedan post na Instagramu kako je potrebno i pre nego što, ako već ne treniraš sa trenerom, i pre nego što odeš na trening napisati jednostavno na papir, odnosno napraviti jedan svoj koncept šta ćeš na tom treningu odraditi, jedan realan koncept, nešto što ti sigurno možeš da odradiš i odraditi to. Ako dođeš na treningu u momenat, nezgodan je moment prosto kad ti odeš na trening i završiš trening i tebi ostalo energije. Ti gaš, sad ću još ovu vežbu doraditi, sad ću još ovu, ostala mi još ova tamo, evo ovaj drug radi ovo, hoću ja još ovu, evo ovaj devojka tu, ajde ispred nje malo isto da se pokažem, pa ću još ovu. I ti umjesto
45 minuta ili sat i ostaneš sat i po na treningu. Umesto da si 45 minuta odradio i bio zadovoljno što si odradio, otišao kući, onako s dobrom energijom, ti si sebe u tom momentu opteretio do maksimuma. I šta se dešava? Ako ja kažem, ako u tom momentu osjećaš da možeš više, a kraj treninga je, zapamti to. Znači, odradio si ovu vežbu 12 ponavljanja, a misliš da možeš, zapamti to, pa na sledećem treningu odradi tu vežbu 15 ponavljanja. Da znaš, znači da ti praktično sebe vodiš kroz taj trening, da to ja često kažem isto kao odlučio si da kupiš patike, znaš, i odlučio si za patike da potrošiš recimo 100 evra kod kuće, hoću kupiti one patike 100 evra, međutim ti odeš u prodavnicu, aha, dođe prodavačica ili ti sam vidiš one druge patike, one tamo, ove su 160, 70, 80, ti potrošiš više nego što je trebalo da potrošiš. I onda se to na nekom drugom odrazi, onda taj novac koji je trebalo nešto drugo da daš, ti nećeš imati zato što si, hajde da kažemo, onako možda neracionalno potrošio. E tako i sa treningom. Ako ti prosto tu svoju energiju nenadano odeš tamo, ne mislim ja da ne treba u nekim momentima prosto i dati taj jedan boom moment da ti nešto što ne može da odradiš, da odradiš onako. Da, ali ta sveobuhvatna energija posle treninga bi bilo dobro da bude sačuvana. Mnogo ljudi izgubi energiju. Znaš, mislim, imaš sad onaj taj, kao ja kad treniram, ja nakon znaš ono je osjećaj kao ne ide mi se na trening, onda odeš i treniraš i onda se osjećaš super i dobiješ energiju, ali ne uđeš u tu pretreniranost o kojoj pričaš. Znaš, ali ako ti iscrpi trening 5 puta, pa normalno da nećeš raditi trening. Da. To je taj kao mikro i jeste, makro. Jeste, vidi ovako, recimo ti sad... pre nego što prosto kreneš da treniraš, pre nego što kreneš sa treningom danas, pre nego što kreneš, tvoja radna sposobnost je na maksimumu, tvoja radna sposobnost. Ti odradiš jedan jak trening. Tvoja radna sposobnost se spusti na minimum. Radna sposobnost je šta? U smislu, tvoja energija na treningu je na minimum, odnosno je na minimum u odnosu na početak treninga. Ne mora ona biti na minimum u odnosu na tebe generalno i na tvoju energiju, ali u odnosu na početak treninga, tvoja radna sposobnost mora biti niža nego što si krenuo. E, gledaj sad, kad završiš trening, tvoja radna sposobnost, još se završio si trening i telo već sad kreće se odmara, tvoja radna sposobnost se povećava, raste, ti odmaraš. U jednom momentu ona se izjednači sa radnom sposobnosti koju si imao pre treninga, znači dođeš do tog momenta. Potrebno je da pustiš svoju radnu sposobnost da ona pređe taj moment koji je bila pre treninga, da ona ode gore, pa u tom momentu da odradiš trening. Jer ako ti, recimo, kreneš prosto ta radna sposobnost pre treninga, ako odradiš i ona padne na minimum, a ti njoj ne dozvoliš da se ona vrati gore, da ode makar do onog nivoa koja je bila pre treninga, a tek da se ti opet odradiš sledeći naredni jak trening, pa opet sledeći. I to daje na jedan duži period pad jednostavno tvoje radne sposobnosti, odnosno generalno tvog celog kapaciteta koji ti možeš da postigneš na treningu, odnosno celog tvog tela i stanja, i to dovodi baš do tog momenta prezasićenja, odnosno pretrenirano. Da, kad si u petoj zoni, crvenoj zoni, bukvalno. Ja sam to kroz trčanje i pošto imam program trčanja i koji mi je prepisao lekar, sportski lekar, i onda smo pričali o tome i onda mi je rekao, ne smiješ nikada da odeš u četvrtu, kad vidiš da si ušao u četvrtu zonu, ideš i brzo hodanje. Ja kao, okej, znaš, delalo mi to, ali međutim kad sam trčao, shvatio sam da mi treba mnogo više discipline da sebe zaustavim, nego što mi je bilo potrebno discipline da krenem. Prvo. Znaš, ali sa tim informacijama i sve pratim i na satu i sve, znaš, znam da ne sam da budem u toj zoni, prosto jasno mi je zašto to, i onda je to, kada sam malo i čitao i istraživao o trčanju, to je jedna od najčešćih grešaka i zašto ljudi odustaju od trčanja, jer idu i trče 5 dana, maksimum svoj, u crvenoj zoni su, graj, gotovo,
ne, to ne može da izdrži ni telo, ni psiha, to prosto nije zdravo, znaš. I onda sam shvatio zapravo da je ta disciplina koja ti je potrebna, nije samo disciplina da se pojaviš na treningu, nego da radiš u granicama koje ti na dugoročnom nivou daju rezultate. Zato mi se mnogo dopalo kad smo pričali, čak i ono, sećaš se kad smo se prvi put pričali, kad smo se upoznali, ja sam bio kao fasciniran tvojim idejama i pogledom na trening. Da, pa dobro, opet taj moment kroz meni je dosta pomogao taj moment profesionalnog bavljenja sportom i ja možda da nisam kroz taj moment profesionalno spoznao šta je jak trening. Ako se bavite rukometom i ako radite 5 puta nedeljno po 2 treninga dnevno, po sat i po do 2 vremena, da to nisam prošao, možda bih i ja imao taj moment da i dalje želim da istražujem, da idem što jači trening, da tu granicu, da nemam opšte granicu. Kroz taj neki moment sam zaista ono pokazao sebi i video zaista koliko prosto dokle su neke, ajde da kažem, neke ljudske granice i nešto i do čega zaista ja ne bih ponovo išao do tih. I zato kroz taj neki način i sve ostalo, ja se trudim da prosto ta neka umerenost, jednostavno jedno zadovoljstvo sobom i zadovoljstvo svojim telom i treningom na jedan pravi način, da eto to približimo svim prosto osobama koje treniraju sa mnom ili koje nas gledaju ili koje imaju opšte kontakt sa mnom ili koje čuju za mene i sve ostalo. Veliki deo smart fit koncepta je oblikovanje tela. Hajde da pričamo o tome. Da. I opet kažem, većinom radim sa ženama, imam nekoliko muškaraca s kojima treniram, naravno nemam, prosto mislim da i žene imaju jasnije definisane ciljeve šta žele da postignu, muškarci najčešće, pa ja sam to dolazio, krenemo da podižemo taj prag, pa idemo, ne možemo da stanemo. Na, onako, žene imaju jasno definisane ciljeve. Ja im uvek kažem, ja od tebe ne želim da pravim Amazonku neku gde ćeš ti da imaš ne znam kolika ramena, ne znam koliku zadnjicu. Iako ne mislim ništa loše o tim osobama koje žele da imaju, koje se prosto može i profesionalno bave bodybuildingom, to je ipak jedan za respekt moment, ali ta grupa ljudi, odnosno ljudi koji dolaze kod mene, ja kažem, ne želim od tebe da pravim Amazonku neku da ću te širim, već prosto da radimo to, da proizvedemo dobru energiju i da pravilno oblikujemo svoje telo. Šta znači? Pa prosto najčešće to budu, naravno, a koliko je to potrebno da se izgubi neki kilogram, da se izgubi, ne neki, često se dešava i više kilograma se izgube, ali da se rade ta zatezanja, da se zategne telo, da taj mišić postane vretenost, da ta devojka, ja kažem, da ti lepo izgledaš onako, da izgledaš ženstveno, da te noge budu pravilno oblikovane, da budu ženstvene, da zadnjica bude, da ruke, da to izgleda onako, da si ti zadovoljna u tom. Najčešće to bude onako, ja i pre nego što prosto pitam za ciljeve, ja kažem u startu da devojke najčešće vole da prosto one se najviše baziraju na podizanje, zatezanje zadnjice, zatezanje unutrašnjeg dela butine, zatezanje donjeg i bočnog stomaka. To je uvek i ono što uvek kažu, taj nadlakat, odnosno triceps, to uvek vole da prosto bude zategnuto, jer to često onako kad nose haljine i sve ostalo im onako vole da to lepo izgleda. Tako da taj neki moment, a sve te prosto vežbe koje ja praktikujem i sve ostalo su dosta, ajde da kažem, pogodne za taj moment zatezanja. Kad kažemo sad opet zatezanje, to ne znači da mi ne radimo, dosta se priča o tome da li treba raditi vežbe s tegovima ili ne treba, da li one šire ili ne šire, to ne znači da mi ne radimo vežbe sa tegovima. Naravno da radimo vežbe s tegovima, ali su te vežbe, ako radimo vežbe s tegovima, to koristimo umereno tegove, gde će taj nama teg pomoći da mi izgradimo taj mišić sa kojim ćemo mi moći dalje da topimo masti, da sagorevamo i sve ostalo. Znači, taj neki moment da prosto
ako radimo sa tegovima, da nam taj rad sa tegovima pomogne da mi formiramo taj mišić koji će nam pomoći da... Da li je mit za žene ono da će se previše nabildovati ako koriste tegove? Da. Znači, to je jedan od strahova sa kim god od trenera da sam pričao i dotaknemo se toga. vidi ovako, ja mislim da sam kod tebe u podcastima čuo, mislim da je to milion puta do sada pričano, baš taj moment. Prvo što žene kad dođu, neke prosto žele, kažu ja želim da radim sa tegovima, ali velika je većina taj moment. Ne, ja ne želim da se prenapucam, pogotovo čak žene koje imaju višak kilograma, koje imaju višak masti, ja više volim kažem višak masti, nikako ne žele da rade tegovima. Ja nisam ta osoba koja će njih forsirati da rade sa tegovima, ali sam ta osoba koja će im reći da zaista rad sa tegovima je bitan. Jer prosto potrebno je napraviti taj mišić koji će nam pomoći da tu mast sagorimo. Ako govorimo o radu s tegovima, posle pravilno doziranog treninga sa tegovima, telo čak i u narednih 24 časa sagoreva, u stanju mirovanja sagoreva kalorije. Ako radimo sa tegovima, rad sa tegovima naravno dodatno ubrzava metabolizam. Ali opet kad govorimo o tegovima, ne govorim u smislu gde mi preterujemo, gde ne vodimo računa o zglobovima, gde ne vodimo računa o kolenima, o tom, ako radimo taj čučanje sa svećim opterećenjem, gde prosto da to bude pravilno dozirano. Najčešće sad ima osobe koje žele da smršaju, odnosno da izgube masti, i osobe koje žele da dobiju mišićnu masu, i sad ove koje žele da smršaju, znači oni će raditi samo kardio, ove koje hoće da dobiju masu, oni će raditi samo tegove. Ono što ja volim kažem, jedna i druga grupa ljudi koji hoće da dobiju na mišićnoj masi i koji hoće da izgube, trening treba da im se sastoji iz tri segmenta. Iz trening sa sobstvenom težinom, kardio deo i vežbe sa tegovima. S tim što, ukoliko osoba želi da dobije na mišićnu masu, bilo bi dobro da taj deo sa tegovima bude izraženiji u odnosu na ova dva dela, znači u odnosu na vežbe sa sobstvenim opterećenjem i kardio vežbe. Naravno, osoba koja želi da izgubi nepotrebne masti, radi vežbe sa tegovima, vežbe sa sobstvenim opterećenjem i kardio vežbe. S tim što te kardio vežbe bilo bi dobro, odnosno da budu malo izraženije. Da, ima smisla. Prosto nećemo zapostavljati, jer to sve dodatno prosto utiče na taj neki cilj. Znači, nije moment da mene svi znaju, ja ne forsiram zaista te tegove, ali daleko od toga da mislim da ti tegovi nisu pogodni, pogotovo čak i u zatezanju, naravno. Gozo, gde ljudi mogu da te nađu? Nekoliko navrata si rekao da radiš uglavnom sa ženama, po koji muškarac, ali uglavnom je tvoja ciljna grupa žene. Ono što naravno, ja kažem... Naravno, muškarci, ja prosto nemam, naravno i sa muškarcima prosto radim, ali eto, najčešće se dešava da se ja na neki način i okrećem, ajde kažem, žena po pitanju svih tih vežbi i svega toga. Naravno, koliko i muškarcima potreban bilo kakav savet i sve, naravno da mogu apsolutno po pitanju treninga i svega da se uvek obrate. Najbolje da te nađu na Instagramu. Ti radiš i online, radiš i uživo. Ja sam prisustvovao jednom tvom online treningu iz druge prostorije, ali sam te čuo. To je dosta energično. Da daješ stvarno svoj maksimum. Ja sam imao utisak da su, znaš kao, tako bih se ja ponašao, da su ljudi u prostoriji sa mnom. Ali ti kad radiš i online, mi smo bukvalno svi imali otisak da si pored nas. Znači, ako su i vrata bila zatvorena i sve. Na Instagramu, baš ti eksplodirao ti Instagram, čoveče? 28.000 skoro sada. Pa jeste, da više. Jeste. Eto, mislim, ja ne mogu kažem da sam iznenađen time, jer ja živim ovo, uživam u ovome, zaista uživam u ovome i prosto iz dana u dan je, nisam to ja, to su prosto osobe koje su iz dana u dan žele da budu fizički aktivne. Ja nisam neko koji izmišlja njima toplu vodu i koji im govori nešto što oni ne znaju, već sam prosto možda neko koji na neki način nešto kaže što oni u tom momentu nisu znali i pružim neku novu smericu, neki novi put koji oni mogu da postignu. I iz tog razloga su verovatno
i prepoznaju taj neki moment, moji pratioci svih tih treninga, sve te energije, te nenametljivosti i nemoranja da mi moramo trening i sve ostalo, verovatno i to neki. Tako da eto, to što si ti rekao, mogu naravno kogod, ne mora to da bude uslovljeno ni saradnjama, ni prosto bilo čim, da li sa mnom, sa nekim drugim ili sami, meni je zaista, ali zaista, zaista onako jedno veliko zadovoljstvo kad vidim da su ljudi i vidim da se to dosta menja kod nas ovde u Srbiji, da su sve više fizički aktivni, da rade na sebi u tom smislu. Kogod prosto prati. To je najbolje na Instagramu ko hoće da radi sa tobom, da ti piše. Naravno, da? Naravno, pa eto, nekako i najjednostavnije, ovaj, i ko želi da radi, kome potreban bilo kakav savjet, ja ako ne stignem odmah da odgovorim na poruku, svakako ću odgovoriti u nekom narednom periodu, tako da slobodno mi mogu pisati ukoliko im je potrebno bilo kakav savjet, ukoliko imaju neko dodatno pitanje koje možda nismo prošli kroz ovaj podcast, da je to, da se ne ustručavaju da pišu. U narednom periodu će sigurno izaći novi koncept online Go Smart Fit treninga. Potrudit ću se da obuhvatim onako jednu celinu, onako da budem, često kažem, kad bi moglo da se dupliciram, da budem ono dostupan, tako da ću se ja potruditi prosto da eto, svima na neki način izađem u susret u tom smislu i da eto, da se svi zajedno družimo, da proizvodimo i dalje dobru energiju i naravno da pravilno oblikujemo svoje telo. Ma super, siguran sam da hoćeš. Hvala ti puno na ovom razgovoru, hvala ti puno na deljenju ovih super savjeta i celoj priči. Ovaj, društvo, to je to. Preko 2 metra čovjek u studiju, a na kameri izgledamo slično, tako da moj teren, moja malo prednost. Spustio si mi ovu stolicu malo. Gordon inače nema stolicu. Kad sediš na podu. Hvala vam puno što ste slušali i gledali podcast. Ako ste prvi put na YouTube kanalu ili bilo kojoj podcast platformi, najbolji način da nas podržite jeste da zapratite ovaj YouTube kanal ili bilo koju podcast platformu. Drugi najbolji način su PayPal i jednokratne donacije. Hvala puno svima vama koji nam pomažete da se održimo u celoj ovoj priči. I treći najbolji način je Patreon. Uživajte, svako dobro. Ti si, brate, majstor.